Evo, ovaj vikend sam malo u Pirotskom okrugu, privatno i u kampanji. Želim da razgovaram sa ljudima, da čujem šta zaista misle o našem radu, šta je ono što smo radili dobro, ali još važnije šta je ono što možemo dodatno da uradimo i šta smo mogli da uradimo bolje. Važno mi je zato što sam moja porodica, odnosno moja majka je iz Babušnice poreklom, tako da mi je bilo i lično emotivno da dođem ovde. Obišli smo juče i selo Gorčinci u Babušnici, dakle je moja baka i manastir gde su se krstili i moja majka i moj ujak. I onda u tako nekoj atmosferi zaista nekako lakše da iskreno razgovaram sa ljudima, a ne samo nekako kroz kampanju gde ljudi možda se plaše malo da vam kažu šta je bilo dobro, šta je bilo loše, šta treba još dodatno da se uradi. I vraćam se u Beograd sa mnogo nove energije, mnogo novih ideja. Malo danas po opštini Dimitrovgrad, ovde Pirot, Zvornička banja, Boganovo, dakle stvarno prelep kraj sa mnogo resursa. Drago mi je da vidim dobrih domaćih naših investitora koje zapošljavaju u Babušnici. 386 ljudi zapošljava D Company, Lisica, 200 ljudi, tako da ima mnogo potencijala, ima još mnogo stvari, idu stvari na bolje. Drago mi je što smo završili u mandatu ove vlade i autoput, ovaj istočni koridor, odnosno istočni krak koridora 10, to nam je bio apsolutni prioritet. Sledeći prioritet je železnički krak koridora 10, dakle Niš-Dimitrovgrad. Tu idemo početkom 2021. godine, krećemo da radimo modernizaciju i rekonstrukciju, kompletno novu izgradnju obilaznice oko Niša, tako da mnogo stvari da se radi. Zvonička banja mora da se podigne, mora da se renovira hotel. Žao mi je što je to još jedan primer te nesrećnih privatizacija gde nešto privatizujete umjesto dovedete investitora, dovedete neko ko će da opustoši to i ono izgleda strašno. Razgovarala sam sinoć sa predsjednikom Vučićem o tome i on je rekao Zvonička banja je najlepša banja u Srbiji i kada prođe sve ovo, kada prođu izbori, moramo da se posvetimo tome da nađemo pravog investitora ili da država investira ili možda kroz republičku direkciju zimamo. Vidjet ćemo šta je najbolji način, a onda da idemo kroz javno-privatno partnerstvo. Šta god je potrebno, samo da to podignemo i da taj kraj podignemo, jer to je zaista jedan turistički biznis.